Predavanje Kosovski zavet, održano u Jagodinskoj gimnaziji, privuklo je sve starosne generacije. Tribina je bila posvećena jednom od najvećih srpskih pravoslavnih praznika, Vidovdanu, a bilo je reči i o Kosovu kao srpskom nacionalnom identitetu. Evo šta je o tome rekao profesor Miloš Ković. Carstvo nebesko je odgovor na probleme materijalizma, konzumerizma, izgubljenog smisla života. Dakle, izbor između carstva zemaljskog i carstva nebeskog je izbor, po mom mišljenju, svakodnevni, između dobra i zla, između istine i laži, između hrabrosti i kukavičluka. Odgovor koji zahteva promišljanje o tome zbog čega živimo, zašto živimo, šta su prave vrednosti, da li su reči kao što je ljubav, sloboda, pravda, izgubile smisao ili nisu. Srbi su svojom istorijom predodređeni, ako mogu tako da kažem, zahvaljujući Kosovskom zavetu za razmišljanje o tim temama. Dakle, Kosovski zavet sada i ovde jeste odgovor na aktualne probleme savremenog življenja. Pitanje Kosova i Metohije je pitanje, praktično pitanje međunarodnih odnosa i ono će se bar formalno na tom nivou i rešavati. Kad se kaže pitanje međunarodnih odnosa, to je pitanje odnosa snaga u svetu. Kod nas sve više sazreva svest o tome da je ta igra oko Kosova i Metohije malo veća i da se ne igra samo ovde. Ali dubinski, suštinski, to je pitanje savesti svakoga od nas. Deo predavanja je bio posvećen i odnosima Srbije i Albanije i situaciji koja vlada na teritoriji Kosova danas. Tokom tribine govorili su i Aleksandar Acić, generalni sekretar udruženja SOKO, ali i protojerej Stavrofor Nebojša Mladenović.